Hajde, prosti, ma i dobro došli kao Ultras Fans. I danas je vreme za osvetu. O čemu se radi, Ultras? Šta si ovog puta smislio? Kao što već znate, Maša Plejs me konstantno prankuje. Trudna je, raskidamo, lesbika je, seli se od mene i konstantno me bije, tako da je vreme da se Maši Plejs osvetimo. Nisam želeo da vas pitam, u fazonu ljudi šta nas snimam, kako da je prankujemo i sve to, ali sam dobio jednu brutalnu ideju koja će se primjeni danas za bukvalno pola sata. O čemu se radi, saznate odmah nakon pozdrava. Ovog puta idu pozdravi za ove likove ovdje na ekranu. Ako želite pozdrav, svežno podružite testara, zapetite izravo brzo, tako da ultras.com place, zapetite me, dobijete pozdrav i to je to. A danas, danas je vreme za jedan brutalan prank. O čemu se radi, pre svega Ultras Place, gde je tvoja žena da vika Maša Place. Maša Plejs je otišla kod svoje drugarice pre nekih sat vremena i nema je, tako da je ovo bila idealna prilika za mene da izovrtim celu našu vezu, ali pored toga da smislim jedan brutalan prank. O čemu se radi? Malo sam listao YouTube-om i smorio se, listao TikTok-om i smorio se. Ako niste follow na TikTok-u, brzo imate screenshot ovdje na ekranu. A danas se vratimo na priču. Bio sam na YouTube-u, smorio se, TikTok-u smorio se, Face-u, koš koristi Face, i našao sam jednu brutalnu ideju, zapravo nisam, pala mi je na pamet, a to jeste prank, gde ću prankovati Mašu da je varam. Okej, o čemu se radi, Ultras Place? Sediš na kauču i kao, e, varam te. Ne, doći će neka devojka, bilo bi dobro, Maša izvini, ali ne. Moj plan jeste da se ja zatvorim u WC gdje će ono se tuširam i sa mnom će biti neka devojka, ali pošto devojku nemam, mislim imam, ali kod drugarice nisam želao neke druge devojke, bilo bi too much, pa sam se javio jednoj svoj drugarici koja mi je poslala neke glasovne poruke. Kasnije ću ja njih da puštam preko zvučnika iz WC-a, tako da, da li se skontali, u WC-u sam, tuširam se i puštam glasove neke devojke da Maša pomisli okej, sa kim je u WC-u, vara me, kraj veze, ubit ću je, tako da, sve o svemu, da. Da bi prank bio malo zanimljiviji, ja sam smislio nešto baš onako interesantno. Telefon će mi bude bukvalno isključen, da Maša ne može da me dobije na telefon, a zašto bi me uopšte svala, zato što ćemo vrata od kuće ulazna da zaključamo i Maša će biti u fazonu, okej, zašto je zaključeno, što se dešava, on ima ključ koji nam pojma gde je. Kada ga bude našla, ući će ovdje, neće biti ničega, čuće me kako se tuširam, probat će da uđe i onda palimo prvu glasanu poruku. Ima ih, ja mislim, 4 ili 5, tako da jako se plašim, ideja je brutalna, prank je brutalna, tako da ako niste, ostavite like i subscribe i za ovaj video tražim otprilike 15.000 lajkova, tako da to je to. Čekamo Mašu Plejs, da, postavit ću kamere ispred kuće, sakrat ću kameru u travi da snima njen dolazak, druga kamera će biti ovdje, snimat će vrata, treća kamera će snimati kuhinju i zadnja kamera, odnosno ovo će snimati mene, moju reakciju, tako da to je to, a mi se basamo odmah svoj prank. Okej, ljudi, ja sam u WC-u, kamere su postavljene, ja ću biti ovdje, bit ću jako tiši kada čujem da dolazi sve to. Zaključeno je, ja se na pozive ne javljam, znači ćete me smara kao gde si, gde si, gde si. Ja sam ovdje, plan je da pustim tuš koji će da vjerovatno bije van mene. Tako da poenta pranka, ja se tuširam sa nekom devojkom i Maša će bukvalno da poludi, tako da bit ću u WC-u, zaključan i čekat ćemo Mašu da dođe. Kao što kažem, pustit ćemo tuš i čekat ćemo Mašu da čuje. Ok, ljudi, Maša me zove, kao što možete da vidite, ovo je prvi poziv koji ću da smanjim i koji ću da kuliram, tako da Mašo,
Zove me do sutra, bukvalno se ne javljam, došlo je moje vreme da ti vratim za sve one prankove, tako da nisam tu, ne čujem te, zove do sutra, tako da ja sam telefon isključio, da je ne čujemo, telefon je u džep, tako da Maša, snađi se, nađi negde ključ, a ja te čekam u WC-u sa drugom devojkom. Okej, ljudi, Maša dolazi. Palimo tuš. Što mi se ne javljaš? Ej! Znači ovo uopšte nije bilo lepo što si radio. Znači tuširaš se? Dobro, okej. Ej, kupam se, kaži! Ne znam s koga sam kucala, mogu se makar odvojiti na vrata da ostaviš, ne znam čemu to. Pa, tuširam se, ne mogu sad. Šta ne može? Da završim, ajde, nije mi tu telefon. Šta ako nisam imala ključ? Šta? Šta ako nisam imala ključ? Ko je to, Andrej? A? Šta? Kako je bio to glas? Ko? Kako je to glas? Ma, slušam neku muziku, čini ti se. Ne, čini mi se. Ama, čini ti se nije ništa. Okej. Da se suširam pa izlazim, okej? Samo ključe vrata. Šta? Samo ključe vrata. Molim? Od ključe vrata. Pa ne znam, nije mi ključ, negdje mi je ključ ispao. Mati gluposti. Ozbiljan sam, čekaj, ja završim da se suširam. Mati gluposti. Isuse, to je Maša, gdje da bežim? What the fuck? Ko je to unutra? To je bila muzika, Mašo, neka playlista! Nije bila playlista! Da, to je bila playlista, Mašo! Ko je to unutra? Znaš da... Gde da izađem? Šta? To je bila muzika, Mašo, playlista, playlista, Mašo, playlista je bila! Čekaj da ugasim samo muziku! Evo, sekunda, samo da... Ej! Mašo, bukvalno smaraš. Ma ko to smara? Sve će da vas ubijem. Boli pa vrata! Umi do vas, ću vas stvaraj, otvori! Evo, gotov sam! Otvori vrata! Samo da izađe ova devojka, bre, ne znam ko je ovde. Ne mogu, Mašo, ne razumiš situaciju. Sigurna si? Sigurna si, Mašo? Da! 3, 2, 1, uđi! Prankujem te. Prankujem te. Prankujem te, evo, slušaj. Isuse, to je Maša, gdje da bežim? Stvarno, Bože, bote! E, pa vreme je bilo zastupno, Maša. Čekaj, ti si stvarno pomislila da neka ripa ovdje. Ah, sad face, Maša, please. Mašo? Da li je bilo lepo prankovati ili da si lesbijka, jeli Maša, i da imaš druge devojke, i da si trudna, i da me ne zna ni ja šta? Samo prekini to, zbog da ubije. Dugasne snimanja. I šta se kaže ljudima? Ostaviti like i... Tako je! Sve u svemu, ovaj prank je bio brutalan. Meni!
nije bio brutalan, bio je užasan. Maša je izvadila nož da ubije ovu devojku, tako da... Ako ništa, bar znam da nije nadalje neće da mi priđe i da će da biti mrtvo mi priđe. Priđe će i ti mrtvo na kovo ovog videa. Sve u svemu, wow. Meni se mogla treba su ruke, ovo bilo što jako ekstra. Ja si nomrtvi su ruke. Ako su želeo, da se like, subscribe, a mi se vrlo glavim klipu i... Pozdrav!